Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo pileću džigericu. Idemo! Prvo što ću raditi, 700 g pileće džigerice uvaljaću u brašno. I tako nastavim da valjam dok sve ne potrošim džigericu. I kada smo uvaljali pileću džigericu u brašno, sada ću jednu Green Smith jabuku preseći na pola i izvaditi sredinu. I sada ovako očišćenu jabuku sečemo na tanke kriškice. Evo ovako ove debljine. I tako i sečemo sad celu jabuku. I ovako isečenu jabuku sastavite kriškice da ne bi potamnele. I tako sečemo i drugu polovinu jabuke. I kada smo isekli jabuke, sada ćemo 3 glavice crnog luka iseći isto na tanje šnitice. I kada smo pripremili sve namirnice, u tiganj sipam 3 do 4 supene kašike ulja i sačekam da se ugreje. I kada se ulje ugrejalo, spuštam džigericu u tiganj. Džigericu pržimo po 1 minut sa obe strane, da nam ostane sočna, da se ne presuši. Džigericu okrećem na drugu stranu i pržim je isto 1 minut. Sada ću džigericu začiniti, stavljam soli po ukusu, i bibera po ukusu. Zatim ću ovako poluprženu džigericu izvaditi u jednu činiju. Na istoj masnoći propržit ćemo kriškice jabuka 1 minut sa jedne strane i 1 minut sa druge strane. Sada jabuke okrećemo na drugu stranu i nastavljamo da ih pržimo. I ovako ispržene jabuke isto vadimo u jednu činiju. Nemojte ih dugo pržiti da vam se ne raspadnu. I tako ćemo ispržiti i drugu polovinu jabuke. Drugu polovinu jabuke sam ispržila, izvadila u činiju, u tiganj sam dodala još malo ulja i sipaću luk i nastaviti da ga pržim dok ne omekša. Sada ću dodati začine, dodajem 1 kašičicu kurkume, dodajem 1 kašičicu crvene slatke mlevene paprike i dodat ću soli. Promešat ću i nastaviti da pržim još jedno 4 minuta. I evo, sve sastojke smo ispržili i sada ću jednu vatrostalnu činiju krenuti da ređam na dno jednu polovinu
jabuka. Ovako poređamo dole po dnu. Kada smo poređali jabuke, onda uzimamo džigericu, isto jedan deo džigerice. Poređamo preko jabuka. I odozgo idemo sa lukom. Ovako jedan deo samo i tako ćemo ponoviti postupak sa ostalim jabukama, džigericom i lukom. I sada opet kada smo ovo poređali, odozgo stavljamo pečene jabuke. Poređajte preko, rasporedite, potom idemo sa džigericom. Rernu uključite na 200 stepeni da se greje i završavamo sa lukom. I kada ovako fino rasporedimo luk preko, nosimo u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se zapeče 15 minuta. I evo naše jelo je gotovo i sada ćemo ga poslužiti. Videli ste kako ovo veoma lako i brzo se priprema. Ovo je jedan sasvim novi način pripreme džigerice koji će vas oduševiti. Sada ćemo iseći džigericu da vidite kako ona ostala sočna i ukusna, mekana. Pogledajte, jabuke i luk, savršen spoj. Probajte da napravite ovo jelo i stvarno će vas oduševiti. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu pileću džigericu iz rerne. Prijatno! U tiganj ću sipati 3 do 4 kašike ulja. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje zagreje. Dok čekam da se ulje zagreje, iseckat ću 3 čena belog luka. Iseckala sam beli luk, ulje se zagrejalo i sada ću ga propržiti. I malo ću promešati. Na propržen beli luk spuštam pileću džigericu. I nju ću propržiti nekoliko minuta. I kad je džigerica napola gotova, sklanjam je sa šporeta i ostavljam je ovako u ovom tiganju. A mi idemo dalje sa receptom. Sada ću iseći jednu glavicu luka. Iseckala sam luk i zatim ću iseći jednu svežu crvenu papriku. Posle paprike iseckat ću jedan paradajz. U tiganj ću sipati 2 do 3 kašike ulja i sačekat ću da se zagreje. Ulje se zagrejalo i spuštam povrće. Promešat ću i sve ću ovo propržiti. Sada ću jelo začiniti, dodat ću kašičicu soli, pola kašičice suvog začina, bibera po ukusu, crvene slatke mlevene paprike, pola kašičice. Sve ću ovo promešati da se lepo sjedini. Dodat ću sada jednu kašiku paradajz paste, dodat ću 50 ml vruće vode i sve ću ovo promešati. Dok se povrće krčka, odozgo vraćam džigericu pileću. I
i nastavljam da pržim dok džigerica ne bude gotova. I ovo je sada moment kada treba da probate jelo i doterate ukus. Ja sam probala, kod mene je sve kako treba sa začinima i sada ću još iseckati 2 čena belog luka. I odozgo ću posuti seckani sveži beli luk. Jelo je gotovo i sada ćemo ga poslužiti. Dodat ću i pire krompir i naš brzi, jednostavni i jeftin ručak je gotov. Poslužite uz vama omiljenu salatu i pripremite ovaj fantastičan obrok. Pogledajte džigerica kako je sočna, mekana, uz ovo povrće i krompir pire, savršen jeftin ručak. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!